Pozdrav ljudi, sa vama je Luka, ovo je Left 4 Dead 2. To jest moje pravo ime je Cowboy i Electro Gamer. I danas ćemo da igramo Left 4 Dead, kao što sam već rekao. Šta je, ili ima neko jači? Joj, nisam namestio štopericu da mi izmerim. Ne veze, odigrat ćemo ovu jednu i to će biti to za ovaj video. Ište ružni. Ja sad iskreno da kažem ne znam šta da pričam. Ne ti... Joj. Gdje sad? Vamo valjda. Ne. Joj. Gdje ste rugobe? Evo ga, jedna rugoba. Uvijek dođe na mene i kako se zove. I uvijek mene i uvijek ja najmanje imam tih. Najmanje sam ga puta ubio. Idemo. Umreš ti, umreš ti, umreš ti, umreš ti, umreš ti, tako. Šalim se, ne treba mi to. Trenutno sam bolestan, boli me glava, a uzeo sam da snimim jedan klip, a nemojte očekivati od mene da puno pričam. Idemo vidi ga, gdje ste su ružni? Ne, bez tamo, vidi ovo. Idemo rupu na čelu, ženo! Ko te spičio metkom u glavu? Jao. Ćemo sad. Čekajte da uzmemo amuniciju, to jest ja da uzmem. Idemo. Šta je ovo pljunulo, neku zelene slince neke. Ajde šta je bre. Sline da, pa tu sam stao. Pljuje. Sline neke odvratne. Idemo. Prospio mozak. Kao da ga je imala. Neko sad ovdje nema. Uplaši me nik. Ne znam. Evo ga. Njega. Ja igrao sam u misiju. Ja što mrzim ovu misiju. Ja, ovo je teška misija. Čudno da još nisam ni u mislim da nisam u prethodnoj epizodi naišao na vešticu. Bar mislim. Bar se nadam. Ne znam da li želite da počnem snimam Minecraft. Po meni je to onako, mislim nije loša, dobra igrica, ali ne znam. Neću da zapalim. Ajde saš mi ti dolazite, ćao bre. Joj. Di sad ići? Nisam. Ne. To je 100% suđe, ali ostalo ne. Ne. Čutio sam, sad mi je tu mama bila. Ako vidite da čutim, znajte da mi je Keva u blizini. Municija. Da se regeneriše malo. Keva. Tako. Vjerovatno moramo ići gore.
Vamo, valjda. Ne, mislim da jest. Jeste, vamo. Vjerovatno moramo ići vamo dole. Negdje. Shit. Bye bye. Gdje je ovo? Ajde, brate meni. Koga je bio? Niko neće da kaže. Neće da piše test. Nemoj na mene, nemoj na mene, nemoj na mene. Mislio sam da će na mene. Aha. Kako ga je ona ubila kad sam ja? Nema veze. Idemo da sjećamo zombije. Zbotpalo malo. Možemo drva seći? Ne može. Ćao. Zombikos. Ovdje skup mrtvaka. Ne, još bolje. Gdje je sad? I šta ih je kugovana? Konačno. I stižu. Ovo sam u raznom lobanju. I to je to. I to je bilo to za ovaj video. Vidimo se u sljedećem.